Ana, reci mi, s kim najčešće ovde treniraš u grupi, od drugarica? Najčešće treniram sa Ninom i sa Anđelom. Aha, a sa trenerima? Trener je Rade. Uvek Rade? Pa, da, da, dobro, najčešće. Dobro. E, dalje, Nina? E, isto, izvini, Anđela, jo, zamenili ste me. Ove, da, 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 isto pitanje, s kim najčešće pa, ovde treniraš? Pa, sa Ninom, Andreom, Anjom. I šta najviše voliš kad radite na treningu? Da li ima neka omiljena vežba? Poene. Aha, dobro. Nina, isto šta najviše voliš ovaj na treningima? Poene i volim kad serviramo korpu, što onda serviramo. Voliš da serviramo? Da. A ovaj, s kim ti najviše, najčešće radiš u grupi? Sa Andreom i sa Anđelom. Dobro. Andreja, za tebe isto pitanje s kim najčešće treniraš? Sa Majom, Ninom. Ninom, Anđelom. Dobro. I ovaj, koji je tvoj deo, omiljeni deo ovih grupnih treninga? Pa, poeni, korpa, sve volim. Ti sve to radi. Da, da, da. Nina, e, Aleksa, ti malo bliže. Da, da. Nina, ovaj, reci mi, koliko dugo treniraš? 9 godina. Aha, dobro. I, ovaj, jel, s kim ti najčešće ovde radiš u grupi? Pa sa Andreom, sa Ninom, sa Anđelom, sa Anjicom. A od trenera? I sa Sofijom, da. Od trenera, pa to Rade, naravno. Aha, dobro, dobro. Aleksa, samo malo ovde. Ti se nisi puno takmičio, koliko znam. Jedan turnir, je li tako? Dva. A, dva, dobro. A čuo sam da, i vidim da si, da si odličan. Reci mi, ovaj, koliko ti dugo treniraš? Ja 4,5 godine. Aha, samo nisi se puno takmičio. Aleksa Damjanović, znači da zapamte ovi što prate male igrače. E, dobro, a koji je deo treninga za tebe najlepši? Pa, poeni uglavnom. Aha. Recite mi, jel se družite izvan treninga ili samo na treninzima? Kako? Izvan. Ono, pre, posle? Da. Dobro. E, sad, samo ću još pitati malo Andreju i Ninu, ovaj, koje su to bili, da se malo podsjetimo, koji su to bili rezultati. A Nina, ti si sada, jel bilo u Pančevu, šta? A, u Vršcu, da, da, berba grođa, treće mesto, je li tako? Da. I, ovaj, koji su još bili rezultati ove godine, dobri? Pa, igrala sam na Gazeli, to sam izgubila u drugom kolu. Ne znam da je bilo toliko... Ona je Memorial Ratković, da. Igrala sam na Partizanu polufinale. To je bila prva kategorija. Prva kategorija, da. I ekipno smo igrali polufinale. Dobro, dobro, svaka... Tu su... Aha. Da, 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 Beogradsko, ste bili prvi i dečaci i devojčice, da. Tako. Ko je igrao, samo da se podsjetimo, ko je igrao u ekipi? Anđela, ti si igrala? Da. Ko još? Daniela i ja. Aha. Samo vas? I Anđelija, da, da, da. Aha. Andre... Da sam Beogradski. Samo si Beogradski igrao. Da. Andrea, ti si osvojila, boga mi, koliko, eto, turnira? Dve. Da. Do 14 i do 16. Samo da mi podsjetiš gde je to sve bilo? Do 14 je bilo u Subotici, a do 16... Ona je Memorial Kukarasa. Da, a do 16 u Nišiću. I je li bilo još, ovaj, čestitam ti naravno, super sezona. Bilo je, čini mi se, i u Dublu ili... Da, i u Dublu. Koji su ti bili najbolji rezultati? Pa, ta dva osvojena. A u Dublu? U Dublu, finale u Podgorici i osvojeno u Nišiću. U Dublu voliš da igraš? Pa onako. A s kim si igrala? Sa Lenom Karlovčem u Nišiću, a u Podgorici sa Mijom Marjanović. Dobro. Eto, hvala vam puno i srećno na budućim turnirima i na trenizima. Hvala. Ovde smo na terenima u sportskom centru 11. april, pa jel možete da mi kažete kako je organizovan rad po uzrastima? Evo vidim da su ovde najmlađi, imate li ove dece, te najmlađe, školicu tenisa? Posle njih trenutno najviše se javlja te dece uzrasta, počevši čak i od 4 godine. Naravno, mi u klubu radimo po programu ITF-a i... Ono, tenis 10, 10. Tako je. Ovaj, bude dva trenera na terenu sa recimo 8 do 10 dece, tako mali. Trenutno ih ima najviše, kažem, ideja nam je kako oni provode vreme ovde i rastu, da se vrši neka selekcija i ovaj... Da idu redom dalje, sa crvenih na narandžaste, sa narandžastih na zelene lokte. I ovaj, i znači da se taj prirodni red ispoštuje, ali primećujem da nema puno dece iz Tipčarevića na tim najmlađim turnirima, crveni, narandžasti. Pa za turniri do 8 godina, u principu se mi trudimo da im ovde u klubu organizujemo. Aha, znači imate između interno. Sebe, interno turnire, mislimo, smatramo da je možda rano
da ulaze u to priču. Naravno, ko želi, ne sprečavamo, ali ovaj, da, da, da. Ali smatramo da u tom nekom uzrastu je možda bolje da oni između sebe u svom klubu ovaj, taj prvi takmičarski neki susret. Da, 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 onda malo opuštenije, da, bez nekog stresa preveli. A što se tiče ovih starijih, oni znam da, da učestvuju ovaj, na turnirima, stvarno i postižu uspehe. Ima tu dece koje su, video sam, odlična, a puno se ne takmiče. Ovaj, pa ako možete da mi kažete kako je organizovan ovde rad sa, sa, sa tom decom? Po principu grupni treninzi postoje. Ovaj, naravno, svi su oni razvrstani po nivou znanja i po godištu. Kažem, ideja je da ovde ne samo deca dođu da odrade trening i da odu kući, nego eto, to su mi oni rekli, aha. Tako je, da, da se kroz tenis i više druže i odrastaju u jednom ambijentu koji pruža teniski klub. Rezultat nam nije u prvom planu, ali naravno da, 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 da je bitan i, ovaj, i mi smo otprilike zadovoljni. Da, vas neću puno pitati o rezultatima jer su mi već, jer su mi već i rekli, ali ovaj, i, ja mislim i to što ima do, toliko dece i što dolaze, da je, da je dobar znak i onda. A, a kako, kako je onda organizovano, pošto znam da Akademija stvarno sada ima i stvarno velike kapacitete, dakle, vi on, onda decu kad dođu do 14-15 godina, onda, onda se usmeravaju oni koji žele da, da, da se ozbiljnije bave. Kako je to? Tako je, pa ideja je da mi ovde, neka generalna ideja je da mi ovde iškolujemo decu. Od najmlađeg uzrasta pa do recimo... Znači sobstveni pogled da pravi. Pa to je ideja, znači to je neka ideja koja nadamo se da će zaživeti, treba vremena. Ipak ovaj, ovo što Janko radi, to je nešto što još uvijek ovde ne postoji, nešto je novo i, i kažem, sigurno je glavna ideja da mi decu odavde školujemo i odavde decu da šaljemo na Zvezdaru, na našu lokaciju na Zvezdari. Da, ona je stvarno, ovaj, da, da, da. Tako je, i onda imaju uslove da u svom klubu se profesionalno bave tenisom i mislim da je to ozbiljna prednost ovog kluba da, da, da. U odnosu na ostale. Da. Za sada kažem nije tako, ali ideja je da odavde decu mi školujemo, treniramo i, i upućujemo ko želi i ko zasluži da, da. Da se... Dobro, važno je da ih ima, da ih, i da ih imaš dosta tako i onda će se isfiltrirati. Tako je, za sada baza neka postoji i ovaj, na nama je da, da selektiramo, radimo i da... Hvala, srećno, pa da, da sprovedete tu ideju. Hvala.